a Minki je ispao zub. Dobrodošli u novu kuću. To je Kamil. Jao, tata je pao. Na plažu. Pa šta, ćero, gde idemo? Idemo na plažu? Na more. Pogledaj šta sam kupio za ćerku. Dusja, dođe vamo. Što ti se ne sviđa? Pa to je baš cool stvar. Trenutni trend. Sam nosi ako je toliko cool. Svi odbijaju da nose moj kišobran. A Paška kaže, ja ću da nosim. Cool, sviđa ti se? Da, samo što je boja paša plava. Pa da. Dakle, sad ćemo ćerka i ja da hvatamo vaške, jel? Da. Morske vaške. Ispada da vaške nema samo na glavi čoveka. I nema. Ima ih i u moru. Hajde da hvatamo vaške. Evo je. Hop. Vidi kako se zakopava u pesak. Op, i nestade. Danas su talasi jako jaki i oluja je izbacila kokos. Već je truo, naravno. Unutra nema kokosovog mleka. Ćao, ćao! A Minki je ispao zub. Juče zapravo. Dugo se mučila s njim. I na kraju, jesi ga sama iščupala ili je sam ispao? A da li je bolelo? Izvatila sam. A Mina, vreme je za raspakivanje. Raspakivanje. Šta je to? O, stiglo je. Da. Slušaj, baš je minijaturan, baš je cool. Dakle, izašli smo sa devojčicama. Kuda? Do prodavnice 7-Eleven. Na ulicu, ali ne idemo sami. Pa jel cool? Da, hajde. Mala devojčica kao i uvek navalila na kinder jaja. A ti šta si uzela? O, ovakve stvari još nisam video u radnji. Tata. Aha, tačno, nisam razmislio. Zdravo svima. Uglavnom, za nas je danas novi dan. A za vas verovatno samo još jedna epizoda. A Mina i ja smo odlučili da odemo sami na ostrvo. Želimo da stignemo do onog ostrva pa desno. Iza one planine. Do plaže gde sleću avioni. Ćao! Pa, šta kažeš, Dusja? Vreme je za raspakivanje? Jagoda. Hajde da otvorimo. Mora da bude šok. Šok sadržaj. Oho! Dakle, sastavili smo autić i stavili ga na punjenje. Ispostavilo se da je bio ispražnjen. Sad je pun. Pritisni gas, drži volan. Stisni pedalu nogicom. To je to. Sad skloni nogu.
Dakle, vreme je da smućkamo koktel. Moramo da izaberemo ukus mleka, Jagoda? jagoda i dinja. Ne, molim te, ne dinja. Kažem ti ja, Ne volim dinju. ma probaj samo. Baš je super kombinacija. Slušaj šta ti tata kaže. Tata zna. Uzimamo čašu sa ledom i punimo je ledom. Samo uzmeš čašu i napuniš ledom. Aha, nestalo leda. Uglavnom nismo uspjeli da napravimo koktel jer je nestalo leda. A bez leda ništa. Ajde, pokušaj broj 2. Evo ovo. Dinja, jagoda. Sad uzimamo čašu. Baš dobra kombinacija. U redu, sve smo platili. Otvaramo poklopac. Pogledajte koliko je lepo. Hajde da sipamo prvu. Jagodicu. Da. Sada dinja. Da probamo. Čudan ukus, ha? Šta misliš? Meni se sviđa. Dođavola. Dusja, ćao. Idemo? Hajde! Da prijavimo stanje, novi dan, nova lokacija. Danas smo stigli u kraljevstvo zeka. Zečevi. Zečeva. Jel može da se kupi hrana za njih? Jes? Za zečeve, za ribe. Za zečeve, za ribice. Uzeli smo 3 pakovanja. Mislim da je bolje dolaziti ovde predveče. Mi smo došli ujutru. Nismo jeli. Treba doručak, a vrućina već počinje. Ne možeš me uhvatiti. Zdravo, brate. Op, uhvatio. Malog sam uhvatio. Dusja, pa reci barem tata kakav ti je. Cool. Dusja, si vidjela morske prasiće? Male. Vidi koliko ih ima. Pazi, mogu da ugrizu. O, evo još zečeva. Vidi koliko mališana. Uglavnom, kad nema nikog, a imaš radio, uvijek možeš pozvati i reći da želiš da se voziš. Mislim da se ovdje pritiska. Koliko minuta? You can like 15 minutes, yeah, and 1 o'clock you can go come back here. 15 minuta. Yes, yes. Za zečeve, za ribice. Dakle, sada ćemo da se vozimo ovim malim vozićem. Kao pravi. Idemo u vožnju kroz park.
Zovemo taksi. Polazimo. Realno mogli smo ostati još 2-3 sata, ali ne po ovoj vrućini. Zovem Kamila, a on se ne javlja. Evo šta je radio. Zaspao. Taksi je stigao, zovu te, a ti se ne javljaš. Idemo. Pazi da ne zgaziš zeku. Da li dugo čeka? Kamil i ja smo došli u Mek. Kamil voli Mek. A mislim da sve volim. I Mek, i KFC, i Burger King. Kakve kafice? Ne kafice. Kafice? KFC, KFC. Uglavnom ljudi pišite u komentarima Mek ili Burger King. Šta je bolje? Ja sam za Burger King. Eto, doneli su nam Mek. Nisam odavno jeo. Pa, brate, kakav je krompirić? Okej, u Moskvi je bolji. Idemo. Jel dobar? Ludilo. Dok su svi kod kuće, ja sam došao na plažu. Hoću da isprobam nove peraja i skuter. Uglavnom stigli smo u igraonicu. Kamil i ja smo bez čarapa, prekršili smo pravilo. Pustili su nas na 5 minuta. 5 minuta! 5 minuta skačemo i idemo. Jao, tata je pao. Ej, ne gađajte se. Loše zakopavate. Amina, ajde reci, gde ideš? Idem na boks. Danas idemo na boks. Pogledaj koliko ljudi, verovatno 100 ljudi. Stvarno mi se svidelo. Baš je teško i baš je vruće. Da je bilo unutra, bilo bi super. Ali napolju je toplo. Dobrodošli u novu kuću. Hajde da tražimo razlike. Ovde idemo na 3. sprat. Pa mislim da i to radi. Ovde smo već praktično na polju. Opasne stepenice. Dusija, dođi da vidiš bazen. Ovo je drugačiji. Jel dubok? Ne deluje tako. Pa šta kažeš, Dusija, hoće biti jumping? Ne znam, nije loše. Ali ja volim kad je sve na jednom spratu. Ovde moraš da trčiš gore dole. Tu je tuš. Ovde možemo da se opustimo. Ćerka zamišlja da ima nevidljivu kameru. Kao da je blogerka. Pokaži kako je uključuješ i pevaš. Klik, snima, ajmo! Isključi kameru. Sad hoćemo da napravimo prank. Stavit ćemo zvučnik u sobu kod dece i pustiti im jaukanje. Da vidimo reakciju.
čekaj, to je Amina. Kamila baš briga. Ej, gde se to banda sprema? Gledajte, ljudi, Mi imamo orla, ne zmaja. jer na Tajlandu nema zmija. Samo orlovi. Spremni? Da, Jesi spremna? Dobro, povlačimo se. 1, 2, 3. Naglo se odmotao i odleteo. Pustio sam ga baš visoko, tamo gore. U redu, idem po njega. Uglavnom, odleteo je negde, tu je gradilište. Kažu da ga nisu videli. Snake! Aha, okej, jeste naš. Čini se da ne planira da nam ga vrati. Nema više strune. Gotovo? U redu, gotovo. Hvala. Ćerka je izabrala sebi narukvicu. Koliko košta? Ne. 50? Aha, ne, 1.500. Ne, 1.000. Dogovorio sam se na 1.100. Nikad nisam dao toliko para za sitnicu na plaži. Uglavnom, Kamil i ja smo došli u banju, saunu. Neću da objašnjavam, pokazat ću vam. Idemo. Zasedeli se, zaboravili smo da snimimo. Već je pao mrak. Sad sledi abrakadabra. Polako, glavu. Kamera se zamaglila. Ne vidiš se, čekaj. Op. Dakle, stigli smo. Restoran se zove Etna. A evo ove lepote, ljudi. Pogledajte ovaj stari auto. Wow, otvaramo ga. Kako miriše na kožu. Kakva sedišta, ljudi moji. Kako su ljudi ranije vozili, a ne kao sad, u Mercedesima. A ko je ovaj mladić? Ljudi, upoznajte se. Ovo je Emil. Pišite mu nešto na azerbejdžanskom. Imamo dosta azerbejdžanskih pratilaca. Da, napišite nešto. Vrlo dobro. Dobro, naravno. Loše niko ne piše. To je to. Ljudi, bilo je toliko ukusno da sam zaboravio sve da snimim. Pokazao sam vam ulaz, ali ne i ono glavno. Jel ti se svidelo? Meni se dopalo. Emila ste već videli. A devojčice, jesi li ti naša pratilja? Kako se zoveš? Sofija. Pozdravi sve. Zdravo svima. Ne, pozdravi samu sebe. Zdravo Sofija. Posle ćeš se videti u vlogu. Uglavnom, pakujemo se. Na koferima smo. Imamo baš mnogo stvari. Svaki put kad negde dođemo, vratimo se sa još više stvari. Kamil, da, šta radiš? Kakim. Bravo, kao i uvek, on kaki. Okej. Pa sada ćemo da krenemo. Ajde, završavaj to. U liftu sam. Ima naravno mnogo stvari. A ovo je samo prva tura. Sve ostavljamo, dusine, kacige, igračke. Ostavljamo našim prijateljima. Ćao, ćao. Da, ovo mesto nam je bilo jako toplo i drago. Bilo je super, mnogo nam se svidelo. Nadam se da se vidimo i sljedeće godine.
Ćao! Mi smo u Egiptu. Kupanje. Odlazi odavde. Pratim te. Jesmo li izgubili Dusiju? Da, ona sad verovatno negde plače. Asi, ažu, I love you. Šta radimo ovde? Kuda letimo? Šta smo zaboravili, Kevin? Mi letimo. Kuda letimo? U Egipat. Dusija! Zdravo! Gde letimo? Hola. Hola, ¿qué tal? Ti si glupa? ¿Qué tal? Znači, kako Ketal si? je kao jesi li ti lud. ¿Qué tal? Šta se tamo dešava? Ustao sam i ispustio telefon. Skliznuo je s mog kolena i pao između sedišta ovde. Evo ti. Jupi! Hvala! Jel ti vruće? Dusiju je mama već presvukla. Vruće? Ne. Hajde utrči, idemo. Eto, dolaze devojke. Idemo, ćerko. U Egiptu smo. Let je prošao dobro. To mi govori... O, sad ćemo da gledamo filmove. Spavala je ceo let. Polovinu. Ceo. Polovinu. Prošlog puta kad smo došli u Egipat, prošle godine, u isti ovaj hotel, ovde na aerodromu su mi oduzeli podvodni skuter. Tamo. Mogu sad da ubacim insert? Insert? Tek što smo izašli iz aerodroma i uzeli su mi podvodni skuter. Moj omiljeni podvodni skuter. Ukloni insert. Ove godine sam poneo drugi podvodni skuter koji sam kupio na Tajlandu. Manji je, ali sve torbe koje se iznose stavljaju se na tu traku. Šta mislite, može li da se sakrije negde? Pa da ga ne oduzmu. Gde da stavimo? Da plivam s njim u bazenu. Može se sakriti u gaće. U prtljag. Šta? Sakri u prtljag. Njega pregleda žena. Halo? Gledaju prtljag. Halo? A šta si ti mislila? Mislila sam da će samo rančeve. I prtljag pregledaju? Da. Kuc. Pa to je sjajna vest. Koja sjajna vest? Tati su uzeli skuter. Drugi put. Istorija se ponavlja. Mi smo u Egiptu. smo. Juhu! Pa društvo, obećali smo da ćemo se vratiti u ovaj predivan hotel Rixos Radamis. I vratili smo se. Woo! Sada smo u procesu prijave u hotel. I ušli smo u našu sobu. Ovo je prvo soba. Ovde je ogroman kauč. Tamo je toalet. Ovde je kupatilo. To sam ja. A ovde ispada tuš kabina. Ovde je dnevna soba s velikim kaučem. A tamo je još jedna soba. Wow! Ovo je king size krevet. A ovde imamo isti takav kauč. Doneli su toliko đakonija. Pogledajte, voće, razne slatkiše. Još neka peciva.
Dusija je već u kupaćem i spremna da ide na more. Ne, bazen. Pomešao si. Ups, pogrešio sam. Izvini. Hajde da probamo. Je li ukusno? Grožđe. Ukusno. A gde idemo? Da jedemo. Gde? U neki steak restoran, Da, jel da? O, danas ćemo imati meso. Govedina. Hoću meso. Meso govedina. Supa govedina. Peljmeni govedina, nazimči govedina. Crno mače. Dobro jutro. Dobro jutro svima. O, čoveče. Upravo smo se probudili. Bar ja, pre 5 minuta. Sad idemo u restoran da jedemo. Dusija je kod nas. Dusija, uleteće ti vrabac u usta ako tako širom otvaraš. Šta je, spavaš? Pratim te. Nemoj. Brojim ti kalorije. Naručit ću sebi omlet. Šta ti je, jadni rođače? Stojiš tu i čekaš. Omlet sa sirom. Evo, doručak nam je stigao. Uzeo sam omlet i voće za sebe. Imam osjećaj da je mojoj dijeti kraj. Zato i složi odmor. Da, odmor i dijeta nikako ne idu zajedno. Dusija izgleda ne jede. A da li je Amina već jela? Idemo na plažu. Gabana? Ukratko ljudi, ovde duva jak vetar i ima mega cool talasa. Da vam bude jasno, obično ronimo sa onog mostića. Tu se završava koralni greben i baš tu se skupljaju sve ribice. Nastja, jesi li snimila trend? Ne, još nisam snimila. Mahmud nam je doneo mnogo sladoleda. Mahmud, prodavac sladoleda. Pašće, drži. Mahmud, imaš li svoju fabriku sladoleda? Sladoled. Imaš li svoju fabriku? Da. Ljudi, gledajte, ovo je kućna meduza. Doneli su je iz Moskve u Egipat da se ovde razmnožava. Iz reke Moskve. Sad će da te pecne. U ovom hotelu u bazenu ima zanimljiv tobogan. Sad ćemo da vam ga pokažemo. Ko nije gledao vlog, sad će vidjeti. Vidite, ovaj tobogan prebacuje vodu iz jednog bazena u drugi. I može lepo da se kliza po njemu. Nismo otišli u restoran Olivio. Nismo došli u restoran Olivio. Šta pričaš? Da, Došli smo u običnu zajedničku menzu. ali barem smo ovako lepi. Evo, ovde su razne pržene stvarčice. Pljeskavice. Ovde je voće, obožavam voće. Najviše volim grožđe. Tako ne sme da se radi. Tako ne sme. Ako hoćeš to, moraš sve da uzmeš. Ne sme tako da se radi. Pa sad ćeš da otkineš ovako, a posle? Stvarno? A onda ovo posle? A gde je meso? Meso? Hajde da tražimo meso. O, Sladoled? sladoled. Hoću sladoled kasnije. Jesmo li izgubili Dusiju? Da, verovatno sada negde plače. Dusija? Dusja! Dusja!
Pa bila je baš ovde, zar ne? Dusja! Znaš li da smo te izgubili? Jesi svesna toga? Društvo, stigli smo u Rixi klub. Ovo je jedno od naših omiljenih mesta u hotelu Rixos Radamis. Dusija je već negde otišla. Dusija jedva čeka. Idemo, Dusija, idemo! Ako sanjate da postanete vatrogasac, dobrodošli u Rixi klub. Ovde će vas obučiti. Jesi li gasila požar ovde? Mislim da ovde čak negde vozi i vatrogasno vozilo, jel da? Danas smo vatrogasci. Ćao svima! Dakle, devojke, šta ste na kraju izabrale? Pravimo slajm. U redu, hajde da pravimo slajm. Naš slajm je gotov, stavljamo ga u teglu. I moj slajm je gotov i njega stavljamo u teglu. Tamo. Izgleda kao da... Ma dobro. Dakle, sve devojčice idu na tramboline. Vi uopšte. Imamo za naduvavanje. Evo, jako su veliki. Naduvavati ih ustima je jednostavno nemoguće. Neverovatno. Nemoguće. Zato hoćemo da ih odnesemo tamo gde dele peškire i da ih naduvaju. Da zamolimo da ih naduvaju. Jel možete da naduvate? Imate li pumpu? Hvala. Hvala. To je to. Idemo. Za početak moramo da skupimo 2 tima. Tim Kamil i Amina protiv Milane i Nastije. Zadatak je oboriti protivnika da padne sa ovog naduvanca. Pepperoni protiv Noktića. Ananasića. Zadatak je oboriti protivnika. Ja sam Amini, spremna sam da pocepam sve dušeke. Ja sam Milana i danas sam spremna na sve zbog pobjede. Ja sam Nacija, ja sam sjajna. Ja sam Kamil i borit ću se za svoju čast. Hajde! Besprekorna pobjeda! Bitka počinje, idemo! U pomoć, u pomoć! Dakle, rezultat Pepperoni 1, Noktići 1. Sljedeće takmičenje. Ostani pod vodom što duže možeš. Dakle, 1, 2, kreni! Dobro, 1 manje. 2 manje. To je to, pobedili ste! Društvo, stigli smo u naš omiljeni Rixi klub!
Otvorila oči, uzela telefon i velikim slovima napisala da te L-O-V-E, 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 I-I-I-I. Ukratko, ko prvi stigne, taj dobija. Novac? Kakve? Dolari? Ko prvi stigne dobit će $100. Stvarno. Dođi ovamo, igramo za $100. Idemo. Odlazi odavde. Ne diraj me. Skloni se od mene. Prva, druga, treća, Uvek prva. četvrta. Dakle, pobednik današnjeg izazova je... Kamil! Jej! Punim ovu mašinicu novcem i sljedeći vozači će također zarađivati. Društvo, stigli smo u restoran Salt, a danas su sa mnom moji mačići. Mjau, mjau. Mau, mau. Prvo što su nam doneli je karpače od hobotnice. Hajde da probamo. Je li ukusno? Da, ukusno. Donijeli su mi tartar od lososa. Ali mi treba hleb da ga probam. Kao i uvek predivno. Jako mi se sviđa tartar od lososa. A ja večeras imam za večeru Karpačo od vazduha. karpače od vazduha, preliven vazdušnim sosom. Vazdušast. Hajde da probamo. Hajde da probamo. Pažljivo seci. Hoću ovo, šta je to? Pa slušaj. Nije zanimljivo. Nije zanimljivo. Dugo. Jau! Ćao svima! Danas ćemo ceo dan provesti na moru i dali su nam ovu kabanu. Uspod spasioci su okačili žutu zastavu i mi ćemo se kupati. Dugo. Zagušljivo. No, votar nema vode, ali ćemo skakati, tamo može sve. Ukratko, već danima visimo ovdje zbog jakog vetra, a zastava tamo stalno crvena. Ne znam da li se odavde vidi, a? Jegorčik, napravi kadar. Eto tamo žuta zastava. To je prava legenda. Svaki put dođe i pojavi se iznenada. Svi su prosto u šoku. Tata, hoću da se kupam. Šta, Dusija? Hoću da se kupam, tata. Dobro, sad je već svima vreme za popodnevni odmor. Svi čekaju ručak. Nismo stigli da ručamo. Uglavnom, dobra stvar u ovom hotelu je što ako iznajmiš kabanu, donesu ti meni i možeš da naručiš pravi ručak ovde. I ne moraš nigde da ideš. Evo i ručka. Moje! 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 Ne možeš da uzmeš sa svoje strane? Ljudi, kako možete tako da se ponašate prema pici? Idemo sada da skačemo kod ribica. Znao sam da će posle ručka biti bonaca. Znao sam da neće biti vetra. Sve sam znao. Predvideo sam. I zato ćemo sada roniti i uživati u lepoti korala. Društvo, postalo nam je jako vruće, pa smo odlučili da popijemo osvežavajuća pića, sveže ceđeni sokovi inače. Može 2 soka od manga. Može! Pam! Društvo, ovdje je hrana tako ukusna i toliko smo jeli, pa smo odlučili da se danas bavimo sportom. Kojim, Milana? Tenisom! Kojim, Nacija? Tenisom! Kojim, Amina? Tenisom! A u tome će nam pomoći gospodin... Mustafa! Hvala puno! Ovo je baš nešto. Pa, sviđa ti se? Mnogo! Cool? Da! Pa ovo je ludilo. Wow, baš sam cool! Ljudi, na masaži smo. Sad ćemo da uživamo.
Moja 50-ka. U Karagandi. Ajde, Kamil. Ajde, ajde. Op, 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 op. To je to, Kamil. Podigni ga. Hajde, hajde. Još. Pojeo sam ga. To je to, to je to. Dobro jutro. Danas smo došli da se odmaramo u vili. Hajde. Brže. O, ovdje je ogroman kauč. Ovdje legneš ovako i čak odavde ovaj TV se super vidi. O Bože. O čoveče, ovdje ima hrane. Ovo je doručak. Sad ćemo da doručkujemo. Ne, ovo je doručak. Ljudi, pogledajte koliki je ovdje bazen. Tamo more. A ovdje srce od doručka. Hoćeš jedan peškir? Evo. Sad se obriši. Hvala, bilo mi je hladno, sad ću se ugrejati. Danas nam je posljednji dan. Sutra letimo nazad. A evo, danas smo došli da uživamo u moru. Kog nema. U suštini, ovdje bi već trebalo da je vode do kolena, jel tako? Možda. Eto, vidi, tamo ljudi plivaju. Tamo su. Ukratko, idemo po dnu mora i stići ćemo sad do samog ruba. Kamil je našao zmiju. Evo je. Evo je, evo je, evo. Jel to murina ili šta? To je mala murina. Wow! Ovo je stvarno murina. Uglavnom, stigli smo već do ivice korala. Wow, baš je hladna. Voda je hladna, jel da? Veoma hladna. To je zato što se tamo voda ugrejala, a ova sveža je hladna. Oho! A to je ovo. Ne, nije otrovno. Samo se naduva kad je pipneš. Naduva se, da. Ma daj! Živa li je ili šta? Živa je. Hajde da je odnesemo u more da ne ugine. Možda da je vratimo nazad. Radi! Živi! Radi! Ubrzavaj, ubrzavaj obrtaje! Nacija se inače svega boji. Vidjela je malu. Aaaa! Nastja vidi, murina, Nastja! Ne viči Nastja, ne plaši ribu. Pogledaj, tamo je. A gde smo mi danas došli, Dusja? U restoran da jedemo. Restoran se zove Mangal. Evo, ovdje već konobar sređuje sto za nas. Ne razume me baš najbolje. Pokušaj još jednom. No. Hajde. No, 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 no. Dakle, naručili smo mnogo mesa, a dok se ono sprema, sad ćemo da pokažemo kako se sprema. Spremat će ga odmah ovdje na roštilju. Eto, počinje pečenje našeg mesa. Uf, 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 uf. Sad. U našoj hotelskoj sobi pojavio se duh. Čak i kad kucaš, on odgovori. Društvo naš odmor u Riksos Radamisu je završen. A ja? Danas smo bili u Egiptu. Kasno si to rekla. Ukratko, čekamo prevoz. Odmor je jako brzo prošao. Voljeli bismo da ostanemo još. Ukratko, sada ulazimo u prevoz, idemo na aerodrom. Kasnimo kao i uvek. Ulazimo u avion i letimo.
Kao i uvek, auto je pun naših kofera. Spremni smo. Dobrodošli u Egipat!